Moramo razgovarati. Šta je bilo? Neki dan ja brišem pod, a on sve me dira. Ko? Damir? Ma kakav Damir? Izet. Kad god se sagnem, pa eto mislila sam da možda porazgovaraš sa njim. Izvini, Šefika, znaš kakav je. Govorio mu, ne govorio? Znam. Znam, ali eto, rod smo nekakav.